E, tako sam vas čekao. Ne vidim po kom osnovu. Milivojević? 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 E, tako sam vas čekao. Što? To sam vas čekao. Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Pa go sam Simo što pravite cirkus od Skupštine. Pa tu sam vas čekao, Simo Gluvače.